Pravo da vam kažem, mi nešto i ne osjećamo kad dođemo ovde, znači to je, dok smo na ulici, dok smo na polju, mi se vrtimo oko te korone, kad se uđe ovde u ovom našem prostoru, mi zabravimo malte na celu tu priču, naravno držimo se svih onih mera koje su propisane, ali način rada je takav da to ovaj, kad krene ovaj, ne može da stane, u smislu krene proba i mi zabravimo da je tu nešto oko nas ovaj, vrlo opasno. Tako da i u toku rada je bilo sve to pod kontrolom, ovaj, i mislim da nismo imali, nismo imali nikakvih problema. Jedino se pojavio problem šta ćemo sa premijernom publikom, jer naša sala je 340 i nešto mesta i bi obično tu premijernu publiku ovaj, zovemo na jednoj predstavi. Sad smo se odlučili da ne odluči, pošto moramo manji broj, svako drugo sedište, videli ste, i onda ovaj, zato su i te tri premijere, pa smo to podelili na postovata. Da li to znači da vas korona nije omela u realizaciji svih ciljeva do sada i šta je ono što je u planu do kraja godine? Nama stvarno nije ništa uticalo. Mi smo ovaj, završili našu prvu predstavu ovaj, Strah taman pre nego što je krenula ova korona, tako da to nam je bilo u planu. Znači to smo završili, izgubili smo ovih par meseca jer smo trebali ovo da radimo negde tamo kraj aprila, početkom maja ovu predstavu. Međutim, to se pomerilo tako da ćemo mi naš plan koji imamo za ovu godinu ispuniti baš onako kako i planirano i da je sve, da je uopšte nije bila korona. Kada se radi o tome šta još imamo do nove godine, mi treba da radimo jednu dečiju. U stvari to će biti predstavi za ovaj malo stari, da ne kažem, nije sve to do četvrtog razreda, osnovne, do osnovne, tako ovo će biti za predstavi za ove male, starije, ovaj, stariju onlinsku populaciju, tako da kažem. Mi smo već krenuli, uradili smo ovaj, prve probe i nadam se da će ova predstava biti završena do pre nove godine i naravno to nas očekuje posle novogodišnja, ako sve bude pod kontrolom, ako se nešto ne promeni, znači imamo i tu novogodišnju koju radimo svake godine. Imali ste interesantne tokom leta, s obzirom da je ova manifestacija Pirotsko leto izostalo, imali ste interesantne izvedbe Hasanaginici, dečje predstave na Kaleu, što je takođe izazvalo pozitivne efekte kod publike. Pa jeste, pokazalo se da pogotovo ova predstava Hasanaginica, ona je stvarno kao da je rađena za ovaj naš gradić i onda je bilo bi šteta da je stvarno nismo odigrali. I s obzirom da se ništa nije dešavalo ovaj, zbog ove ovaj više sile u toku leta, ovo je možda bio i pravi pogodak jer smo se i mi kao ustanova pojavili ovaj, u toku leta. Možda je trebalo još nešto da se odigrali ovaj, i ovo je bilo dovoljno. Znači imali smo i deču i ove ovaj su odrasle, tako da smo bar taj deo pokrpili.